Ovde je opšti haos. Ovo auto je dobilo napad, ljudi, ovo auto je dobilo napad. Pogledajte ga kako šlogiralo. Op, ode nam smrtić, vidimo se smrtić. Našli smo auto, ljudi, našli smo auto, dobro je. Ovo auto odlepilo skroz. Ovaj se zaglavio, nije mogao odleti. Šta radiš to, druže, ti dobro? Ode. Kao leteći tanjer frisbee. Moramo da pobegamo. Ćao, druže, vidimo se. Ej, ćao i tebi, vidimo se na drugoj planeti. Moj auto, beži panduru. Nema veze. Evo, i ovo auto dobilo napad. Šlogiralo još jedno auto. Vidimo se na drugoj planeti, druže. I ti, druže, na drugoj planeti, ćao. Moramo, ljudi, da nađemo. Moramo da nađemo izlaz odavde. Auta su se okrenula protiv nas. Moramo što pre da ustanemo i da jebemo odavde. Ili će... Ti si hitna pomoć! Jebote! Imamo auto, ljudi, da li ćemo da uspijemo da uđemo u njega? Da, to nije pot... I believe I can fly. Kako žele da me ubiju, to je neverovatno. Auta su se pobunila protiv mene. Beži, dobri čoveče, beži! Imamo auto, nemoj da me ubiješ, molim te, nemoj da me ubiješ, samo hoću da... Jebeni kamion me je ubio, ne mogu da verujem. Šta auto... Ovo nije normalno, ljudi, ovo nije normalno. Znate koliko mi je vremena trebalo da dođem do gore? Pustite me da ustanem. Ako uspemo da ustanemo, moramo da budemo ekstremno pažljivi. Ako ne bismo hteli da... Dobro, moramo da budemo pažljivi od sad pa nadalje. Ali od toga nema ništa. Ne. Kako da ustanem? To, ljudi, to! Našli smo auto, dobro je. Ima da se izvučemo iz ovog sranja. Imam osjećaj da je ovo taj dan kada će... Nema veze. Vazduh je moj domen, da vas vidim što ćete sada u... I don't know what the fuck just happened, but I don't really care. I'ma get the fuck up out of here, shit, I'm out. Motor, ljudi, ovo je dobar dan. Ovo je znak od bogova GTA 5 da ćemo da se izvučemo iz ovog sranja. Ghost Rider, baby, ima da se izvučemo sa stilom odavde. To je krenulo veoma brzo, veoma južno. Veoma brzo. To, drugari, našli smo auto, imam osjećaj da je ovo taj put. To je taj put, verujte mi, verujte. Najveća fora je što meni treba pola sata da stignem sa jednog kraja na drugi. I kola me neku dare i vrate me na početku, da eto, vidite. Smirite se, već sam na zemlju, možete malo da oladite, samo hoću da ustanem, ništa više, samo hoću da ustanem. Ali to nije moguće u ovom slučaju, ne znam šta nije, ne znam. Mogu li da ustanem, molim vas? Kola mi prosto ne dozvoljavaju ni da ustanem, ništa da uradim, evo, da. Ne ustaj, majki, ne ustaj zime, boga miloga. Čekaj me, nemoj da ideš. Jebote, pustite me da ustanem jer da uradim nešto. Ne, nemoj ništa da mu udari, nemoj ništa, da me još malo, ja ću udari, vratio bi me nazad u GTA 4, jebote. Da li je to taj trenutak koji su svi čekali, da li je to taj trenutak koji su... Zaboravi, jebote, zaboravi.